Zašto ste nije došli, kolega? Molim vas, ja sam tražio obično pojačanje. Zato što smo mnogo zajebani. Da, brate, završimo. Momci, spremite se za upadanje! Pa kakvo upadanje, molim vas! Ma ne možemo tako provizorno da mu se suprotstavimo. Nego kako? Taktički, psihološki. Šta ga boli? Nepravda. Ha, filozof, ja? Tako je najviše volim. Batina je mečku naučila da igra, da?